I veliki pozdrav svima, moje ime je Slobodan, a vi ste na kanalu Zen Elektronika. Dobrodošli. Evo, kao što sam i najavio u prošlom klipu, u ovom klipu ćemo se pozabaviti opravkom stereo pojačala X-Wave Maestro 2 kineske proizvodnje. Kao što sam već rekao, na njemu radi ovaj subwoofer, dok izlazi za ostale zvučnike ne rade. Otvorit ćemo mašinu i pogledati unutra, pa da krenemo. I počinjemo sa skidanjem zadnjeg panela. Odvijamo lagano vijke. Odvajamo zadnji panel od kućišta. Negdje je zapelo. Aha. Imamo još jedan. Kako nam je on promakao? Ajmo sad. To je to. Oba. Ovo nam se otkačilo. I ovako nam izgleda situacija. Hajmo da pokušamo da identifikujemo ploče. Dobro. Ova ploča bi trebalo da je napajanje, a ova ovdje kontrolna ploča ili ti matična. Ispod imamo još jednu ploču. Ona bi trebalo da kontroliše komande koje se nalaze na prednjem panelu. Inače, ono što mi se jako ovdje dopada jeste ovaj torusni trafo. Vidite kolika je to sila. Pojačalo je teško negdje oko 7-8 kg. To možemo da podelimo na 3 dela. Zvučnik, trafo i sama kutija. Zaista lepo. Jedan od boljih trafova koje sam vidio u zadnje vreme. Elem, ono što mi ovdje treba da uradimo jeste da pokušamo da lociramo kvar. Kako ćemo ovo da odradimo? Da otkačimo sve. Ovako. Dobro. To tako očigledno neće moći. Dobro. Ovdje imamo jedan osigurač, ispod njega još jedan. Tako i ovdje.
jedan i evo ga drugi ispod njega. Ono što sa sigurnošću možemo da zaključimo jeste da je napajanje ispravno, a samim tim i napojni kabel. Sada prelazimo na testiranje osigurača. U redu, ne mogu da univer postavim negdje u kadar. Opseg merenja je provodljivost. Krećemo od ova dva osigurača. Prvi je ispravan, idemo ovaj donji. I donji je, opa. I donji je ispravan. Prelazimo na ova dva ovdje, idemo prvo donji. Ovaj ovdje je pregoreo, idemo ovaj do njega. I on je pregoreo. Dobro, pre nego što krenemo šta da radimo, ispraznit ćemo filter kondenzatora. To je jedan. Idemo drugi. Mislim da je ovo dovoljno. Mislim da je ovo dovoljno, ako uopšte struja i dolazi do njih. Idemo ponovo na test provodljivosti i testiramo prvo ovaj. Sa ovim drugim se nešto čudo dešava. Ajde da izverimo njegovu kapacitivnost. Ajde da vidimo sa ESR testerom, da vidimo šta on kaže. Nisu te pipalice. Već ovo. Tako. Znači ovo je
4700 mikrofarada na 35 volti. Njegova otpornost bi trebala da bude 0,03 ohma. Hajde da vidimo da li je tako. Tako da imate u kadru i tako. Tražimo 0,03 ohma. Ovo je dobar. Ajmo sljedeći. I ovo je dobar. Šta da nije u redu sa kapacitivnošću? Ajde još jedan da ispraznimo. Ajmo i drugi. Otpornost je, opa, nadam se da vidite. Pogledajte šta kapacitivnost, šta beredje kapacitivnosti pokazuje. Osam hiljada 491 milifarad. Ovaj drugi pokazuje približnu vrednost prvog 8000 i nešto milifarada, a ovo bi trebalo da budu kondenzatori od 4700 mikrofarada. Nešto nije u redu. Odlepit ćemo jedan od njih. Ili čak oba. Da ih izvarimo van kola.